Odgovorio, ali Aleksandar Tezić ima još jedno ekstra pitanje i kaže, kakvi su bili treninzi sa Rakićem u džimu 23, s obzirom da su se pojavile slike na socijalnim mrežama kako vežbaju zajedno, a Rakić, iako mašina, pored Radeta, izgleda kao srednjoškolac. To je stvarno istina. To je stvarno istina. Pazi, Aca ima, ono kad nije, znači, za meč, kad mora skida kilo, on ima oko 105 kila, ladno, razumeš, da, ono to, da, tako čovjek jest, hoda. Jest. I visok je 1,94, 1,95, ali stvarno, mislim, pored... Dobro, da, to je... Kakvi su bili treninzi sa Acom, Rakićem? Pa, ja... On je od tebe malo verovatno gledao da nahvata isto neke rvačke fore ili... Jeste, ja moram stvarno da kažem da ogromno poštovanje imam za tog momka. Ja sam ovde došao relativno već skoro da živim. Došao sam u salu, on mene nije ni, ono da kažem da se nismo poznavali, imamo dosta zajedničkih prijatelja, stvarno me je prihvatio... Između ostalog i Terzića. Između ostalog i Terzića, tako je. Zaista me prihvatio na najbolji mogući način i video sam jednostavno da to je jedno zdravo okruženje gde može lepo da se trenira, što je najbitnije. Tako da došao sam na trening stvarno baš prezadovoljan i počastvovan što mogu da treniram stvarno sa takvim momkom. Radili smo klasično rvanje i mogu da kažem iskreno, od svih MMA boraca s kojima sam radio rvanje, a radio sam stvarno sa dosta MMA boraca i u Americi i u Evropi, rvački trening je definitivno najbolji rvački potkovan borac koga ja znam i s kim sam ja radio. Možda, znači, što se tiče brzine, okretnosti, spremnosti, ja sam u tom sportu ceo život i to je ono što ja radim. A to nije njegova osnovna veština, to je deo njegovih priprema i zaista je neverovatan u tome i kretanje i brzina i sposobnost i sve, tako da treninzi su bili fenomenalni, ja sam se trudio da dam svoj maksimum, iako sam u penziji i treninzi su baš bili iscrpni, baš dobri, nešto sam i ja naučio, nešto se nadam i on da je naučio od mene, ali definitivno sjajan momak i kao sparing partner, kao trener, kao trening partner, da. I generalno kao čovjek, tako da treninzi su sjajni bili, nadam se da ću imati prilike posle ovog meča opet malo da...